zamisli, od onoliki doktori u dom zdravlja poslali debelu Bosiljku da me baš ona reanimira. Zaja halama na goji. Da, u uši stetoskop, u usta motana cigara, turila ruke na srce da me masira. I onako je debela kad počeo da se klati, onako je na tamne lampe. Upade mi pepe u oči. A ja sve to gledam od ozgo. I vidim mene ispod Bosiljku. I ništa ne mi smeta. Ništa ne osjećam. Kada je jedan trenutak, doktorka se obrne kod mojeg Grozdana, kaže, s medicinskog aspekta mi smo probali sve što smo mogli, ali ništa nije dalo rezultata, primite moje saučešće. Kako to je reče? Moja Grozdana, pap, unesla se. Iznenadi se pošteno. Mislim, nisam očekivao da me baš toliko voli. Mislim, dobro, voleli smo se. Nije da nismo. I ljubili smo se. Tako je za neki praznik za Novu godinu.